kimse değil. Yani Tuesday night you should visit the Ciao. Luca del Belcino Luca. Say the word, say the word. Gospodin koji želi da bude u našem Aj. Vlogu. Ja sam Luka, ja evo tražim ovaj vlog već danima. Ali nije ni bitno. Da, mi ćemo se stići u Veneciju za nekih 20 minuta. Uđemo na brod, na našu jahtu. Tamo ćemo vam sve lepo snimiti. Da, da, da. Reci mi šta si obukla. Outfit, ja su ove pantolone. Baggy, baggy style. Baggy, da, da, ukupno skroz. Ja ne znam, stvarno. Čekaj etiketu da ti. Imamo ove maslenosti duks. Ovu torbu i ove patike, to mi je bila inspiracija. Ajde, reci šta si ti obuka danas. Ove, ja sam danas odlučila da obučem ove baggy pocepane farme. Da. Ona zna marke, ja se ne bavim. A ove patike su mi iz ove Fashion Friends, evo vidite. Savršeno, ovaj... savršeno. A torba, torba? A torba mi je XYZ. Divno, stvarno, prosto savršeno. Ja sam malo isprljala, ali oprostite. Koga briga? Malo si izbjegnu, ali a što ste vi obukli danas? Molim vas, molim vas. Morate da kažete odakle. Počni. Savršeno, savršeno, prosto savršeno. Znači, kakve drugare imamo, ja... Ne mogu. Neka buržika. Imaš pare za majke. A, isplatilo se. Alo, javite se za vlog. Hej! Ćao! Luka, debilčino glupa. Ćao! Ali ćao! Mari, ja sam s tim vlogom. Moje kanu. Sar, uvek si u vlogu. Pa da mi to... Ej, Tanja! Ovo je za malo koji je za tipu neka doka razdrži se ili se razdrži. Alo, nek doka! Forget about this place, but I don't wanna leave here if you're just gonna stay. Changing like the seasons, been wasting all this time. Should be like satellites cast beyond the sky. Believe our fate for another day. Riding these horizons, we'll find our way. We'll leave our fate and fade into the night. Ovo sam čekala sve vreme. Međutim, zemlje je isto kao... Našao sam obe i duks. Zbog
Savršeno. Snimi u... Ne smo unutra. Mislim, ne unutra, ali ovako ide. Čekajte me! Excuse me? Excuse me? Where is McDonald's? Go just right. And on the right side. Okay, thank you. Rekla just right, ali misle pravo, zašto ne znam. A pokazala je desno, rekla je pravo pa desno. Dođeš u Italiju i jedeš u Meku. Grazie. Ja sam jela neku picu, ništa, ne mogu da pričam, po glas mi je užasno, znači ne mogu sebe da slušam. Ne čući te neko. Iže, dajte jednu kraće duže, ne uvijući. Moram te da kažem šta je rekao sam. Mažem fakulteta, pica 100 finti, ono. Mažem sam fakulteta. Zvuk. Pica na drva. Dobro, ja nemam. Jedna pica na drva, kućine, brate. Odvratno, za meni je odvratno. Kaže meni drug, ja vodim te na jedno mesto, znaš kakva pica. Odvratno, jeste odvratno. Ja znam čije je najbolje. Čije? Marinov. E, to jeste, jeste. I moje. Svi u njam njam Majdanpek. I završile smo s Mekom i Sara posle mnogo duže vremena pije Coca-Colu, inače ovo je Raške. Isključuje se. Ok. Nastavi da snimim. Marina trenutno kupuje onu vrećicu, tačnije kao rančić. Kupila sam mnogo slatko. Mnogo je slatko, nekako je... Evo sad ćemo da pokažem. Sara. Ja sam uzela ovu metanuka. Prelepo, stvarno. I sad idemo da slikamo, da... Sad idemo da se slikamo, da razgledamo i onda idemo do prodavnice, patika i da vidim magzice i šta što treba da vidimo. Izvinite, što vi radite? Nastavi mislim. Nas. Da. Strašno. Nastavi. Aj, nastavi. Aj, reci sa to. Šta? To nemoj pred... Nemoj se kevide, ja ti. Da. Ajde, mažemo. Možemo samo da krenemo. Ja sam bila. Moja kosa, ne znam što je se trenutno desilo, ali okej. Okay. I da, krenula sam pričom, ja uopšte ne volim Coca-Colu, ali... Eto, ajde. I zašto... Aha, evo ih. Javljamo se posle, mislim je tako najbolje. Ja. Alo vas dvoje, ajde. Aj, Luka, pridružim se, molim te za... Miloša, ćeš ti u vlogu? U Italiji radim se u Veneciji. Sa desne strane možete vidjeti... Kupila selfie stick. Ne znam šta je ovo. Evo i Filip se javio. Zali. Ćao svima. Ono je most koji ne znam kako se zove. I ja sam Marina Drago. To ćeš se seći. Bags!
perfection. Cijela škola. Malo je nemoguće. Su se parfemi. I gaće, okej. Okay. Vidim. Zanima me ovo gdje ležiš. Ovo je gospodin koji je želeo da bude u našem vlogu. Pozdrav! Ovo legni starom, brad. Ovo je highlight neće. Stavi link njegovog kanala u opisu. Hoću. Subscribe. Like, share. I sve ostalo. Follow na Instagramu. I ovo hvala. Gotov photoshooting. Dobro, nemoj tamo, nemoj pravo, nemoj negde. Šta? Hodaj. Ima ovdje neki parkić. Hello people, evo nas u novom vlogu. Ćao svima. Nalazimo se u Italiji. Moj glas. Ovo smo fanovi, meetup. Ajmo hype svi, ej! Hype. Slikam s tobom. Okej. Može autogram, molim te. Ovo su moje osobe. Hvala što si izvojio vreme. Ajde, na hype, ajde. Ajmo, jej! Gute morgen. Dobrodošli na Gresku, koji je lokal. Bombice. Bombice, ej. Nismo bombice. Nije ni pogledao i dobro. 4 kanala. Nismo gledali, koliko imam pregledao? 1800. Za nedelju. Ajde, javljamo se posle, kad odemo do Meka ili tako nešto. Ili do bilo gdje da odemo. Ja ne znam nešto. Šta ti? Ćao, Luci. Imamo, brate, materijala za 2 dana. U ovoj Venici ljudi samo prde. Znači, idem ulicom i osjećam prdež. Ovo, za 2 dana sam se nadisala prdeža. Za ceo život. Louis, Gucci, Fendi, Prada, Balenciaga, tebi stoji svoj Marko. Izvešće te, ne smiješ da slikaš. Kako te gledaj za policiju, da ću te roknut za tvoj svat ovdje. Beži, to beži, tako ti otoče. Ne, pazio. Šta? Šta radiš? Šta nema West Coast?
Stvarno, ne brate, nećete odmah. Neće odmah, kasnije. Oh baby, close your eyes and listen to the beat of my heart. Take my hand, don't be afraid. Hello people. Šminkamo se, žurimo, znači nema, idemo u diskoteku, brate moj, idemo u diskač. I evo, ovo je fast. Fast makeup in 5 minutes challenge without mirror, ali mi moramo da čitujemo i koristimo mirror. I evo sad je trebalo da gospodin koji želi da bude u našem vlogu. Ja sam Luka, ja tražim ovaj vlog već danima. I nikako da stigne na rez. Reci da te zaprate, Da, zapratite me. Urok. Završi na YouTube. Ja sam sobi. Evo, pokušat ću. Moj glas je skroz otišao. I pričam i svaka druga reč mi je skroz mutirana, tako da trudim se da ne pričam ili uopšte ili da šapućem, pošto i ovako kad pričam, nema šanse. Tako da, da. Sara se sad tušira, ja stvarno ne mogu da pričam, ne mogu veru. Sara se tušira, a ja sam u sobi. Kupila sam fensice od school. Mnogo sam ih htjela, jedna sam čekala. Moram da šapuć nešto ne mogu. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. Niste znali, u Italiji je nova godina u septembru, očigledno. Je li sad septembar? Je li septembar? Nije, još 1. oktobar, to je sutra. Sorry, će da vidim koji datum. Nema pojma, koji datum danas? Danas je 1. oktobar, bože. Dobro, nova godina je u oktobru. Kao što možete vidjeti. Merry Christmas, people!
nalazimo u... da, tu se nalazimo i ovo... Napolju pljušti. Napolju pada kiša. Da, sad mi je kamera kisne. Jedemo sladoled koji je sad ovoliki, a kad smo ga kupili bio je troduplo toliki. I to su samo dve kugle i to je najmanja veličina. Da, sladoled je predivan stvarno, ali je ogroman i ne znam. Kako to da pojedem, ajde zovem magnet. Kao da razgledamo garderobu, da ne kisnemo. Ovo... Što sam htjela... Da, sladoled je ogroman i na kiši jedemo sladoled, kako to genijalno.